prodavači magle. Pa prvi prodavač magle je Željko. Znači, to je prvi prodavač magle. Koji je tvoj cilj do kraja? Koji je moj cilj? Pa da uzme ove pari, da odemo dalje. Evo te više... Ljudi su me zapamtili kakav sam takav za... Koja budala bi tebi dala opet? A ni one nisa služio. Ni one nisa služio. Otkud ti to da... Došao da uzme pare, ti javno mogu. Nisi dobio reći. Došao da uzme pare. Alo, smrdo, nisi dobio reći. Pa bar nisam krao stoku za vreme rata, pa posle se kurčim da imam pare i ostalo. Ja sam došao moje pare da zaradim pošteno. Ja sam došao moje pare da zaradim kako treba, da budem dobar, da budem pošten, iskren i smešan i zanimljiv. Ja nisam ovde došao da budem agresivac, da psujem majke jedan drugom, da skačem na ljude, da lomim flaše i da hoću da nabodem ljude i onda na kraju ostanem u realitiju, a neko drugi bude izbačen. Da nakvarno udaram ljude, da pljujem, da ogovoram, da se ne kupam po 15 dana, da reperem zube po 30, da budem najnepravilnije građan, da samo pričam o svom polnom organu, a koristim ga samo za pišanje, da se samo derem, da mi puknu glasne žilice, da ljude boli stomak, da jedem rukama, da otimam prase i jagnje kao neko čudovište, da pričam o stvarima koje nikad nisam video, da pričam da sam milionera, živim u jednoj kući koja će fazno da se sruši ako duneš dva put vetra. Rastro! Alo, zvaju, tipom! Provokacija u paru. Ti ćeš u izolaciju, zvaj! Zvaj! Ićiš u izolaciju. Oj, Lane, Milane, zmaj izolacija. Grana Jorgovana. Zmaj izolacija. Tako da, ja sam se već predstavio ljudima, kao što je Kristijan Golubović rekao, kaže, u tom datom trenutku tako se to desilo, tako sve je i krenulo. Seks sa tobom, seks sa Maksom, seks sa Šavijom, šta se tu izrašavalo, žvalavljanje, sobom, sonom, sonom, nema pojma nija šta. To što je bilo, bilo je. Ali evo, kao što je rekao, da sam našao svoju luku i da mi je ta luka zorica, bukvalno. Tako da, ljudi su mi zamerali mnogo što sam menjao devojke, što su mislili da nisam veran, što su mislili da nisam iskren. Pa čuti! Što su mislili da nisam iskren i sve ostalo. I sa svim tim zamerkama ja sam ipak pobednik treće sezone. Tako da ja sad moram definitivno da opet pobednim, zato što sam sve to bukvalno promenio. Tu se šeće! Zmaj! Tiho! Lepa Julijana! Ajde, drugi ga da usluči. Oj, Lane, Milane, lepa Julijana! Izolacija, molim da ljudi dođe pod Maja. Ja mislim da čovek koji je treći na tabeli i koji ima manje glasova od Ružice ne bi trebao da mi se obraća u životu. Zato što za razliku od njega ja sam jedan od top dva favorita. Marko! Tako da Zmaju možda nabiješ u bulju tvoje govore i tvoje pevanje. Nećeš uzeti to što snao. Tako da 90.000 eura su najvratnije opet moje. Zmaj! Tiho! Zmaj! Lijepa Julija! Alo, kurem ti zonićiš u izolaciju. Draga Vređo, draga produkcija, ovo je već treći put da nasilno upada u reč. Svojim pevanjem što opet nije dijalog. A pošto se dijalog dozvoljava za stolom, ovo dijalog nije, zato što ne bi se uvijek počeo da peva. Kad god puneš protiv mene pričao, a ustaneš, ne pričaš na temu, nek protiv mene ja ću pjevati. A onaj za mene bude vodio izolaciju... Svaki put kada me Zmaj bude ogovarao, recite mu samo... Od danas! E si ti Zmaj Šipova, onaj što smrdi, što ima 10% na tabeli. Bude pričao o meni, a ne o temi koja je nametnuta. I samo ga pozdravite, kaže, pozdravio te pobednik treće sezone. Ako me neko odvao izolaciju i za to imam način odbrana. Da li ti to upravo pretiš produkciji da ona ne smete odvedu izolaciju? Znam šta pričam, ponavljam po stotinu puta. Kako bi volam sad da probaju da ga odvedu? Dobro, evo ja ću sad javno ljudima da kažem da za sljedeći 10 minuta ću da toliko iznerviram Zmaja da ću otići u izolaciju. A što ćeš da uradiš na bogojavljenje? Zato što treba da se bogojavi tamo u izolaciju. Bogojavljenje, a šta je rekao za Zoricu i za Nenada jutro? Šta je rekao?
Ja, to ću ti reći posle, ja trenutno ne mogu o tome da pričam, da sedim ovde. S obzirom da je ubica, a ubica može da kaže šta god poželi. Prosto mu ja rekao. Ljudi koji ubijaju mogu da priču šta želi. Ono što ja hoću, ko bi to mora zabraniti? Nema da ne, pusti. Ljudi koji ubijaju, njima ćemo da oprostimo. Oni su psihičko slabi ljudi koji smrde, koji se ne kupaju, koji je šampo za njih. A meni bi bio da pričaš na datu temu, nego zmaj. Majice, dobro jutro. Moje odgovore, davaj odgovore, ovoste mi da date temi. Ja sam prozvala Zoni. Ja sam davao odgovore na datu temi. Prema tome, nemojmo brkati. Tebe niko nije pitao da li je Nenad kupio prezime ili ne. Da ti ne možeš da se opereš, razumeš, da si sve loše uradio u životu. Došao si ovde da izglumiš nekog dobrog dečka, a u Šipovu te niko ne podnosi. 10% ljudi te vladi. Bojane, Milane, lijepa Julijana. Šta mi se duši? Ne treba niko da sedi tu zato što ste derga, šta? I zato što smrdim. Pusti Doritu da prije. Ko da počinu? Ovde gasno da počinu. Jebote, kurac. Pa nek vidi to narod. Tako da, ove godine zahvalio bih se mojim fanovima Meću napred što ću najverovatnije opet uzmem prvo mesto. Znam da sam ga zaslužio. Nikad ne želim prvo mjesto. Ja, znam da nisam nikad nikog ubio. Znam da nisam nikog pucao. Takve stvari nisam radio. Moj život služi da bi uveseljavao ljude, da bi pomagao drugima. Tako sam vaspitan. To sam vidio od svoje rođene majke. Ja sam spreman da dušu dam čoveku. A zmaj je spreman da ubije čoveka, tako da ljudi sigurno neće glasiti za čoveka koji je ubica, koji je psihijatrijski slučaj, nego za jednu mladu nadu koja je opet u realitiju. Tako da, zahvaljujem se Burezengijama u napore, što ću opet biti prvo mesto. Dupla krugla mi se smeši, a produkcija bi mogla da mi donese dve majice koje sam dobio, koje znam da sam dobio i ne razumem zašto čekam već 4 dana da ih dobijem. Tako da, dragi B, molim te pošalji... Hoćemo i pjesmu. Ne, de, moraju svi da dođu na red. Kako zove ne drugi dečko? Ne rade, hvala, moraju svi da dođu na red. Naše drage stiliste. Evo, čiste, vrijeme, koliko vremena, uvijek duplo više priča. Ne više ovo priča. A ja neću dozvoliti da... Tako da cilj mi u ovom realitiju da uzmem i ovih 90.000 eura. Ne rade, dobro je. Da bacim bombu na Zmajevu kuću i da mu se popiše po sve tela. Od toga nećeš tako proći. Živele Burezengije, dupla kruna, madafaka, gdje je stavu ti? Uti, ne može od tebe početi. On je već pričao. Ne, evo, ja ti ne dam reći. Gdje je stavu ti, yo, double zing, that's me, bitch. Ja sam dalje ovdje po godinama. Odmah poslije ere, ovo sam ja i poznao. Ti, nisi dobio reč. Prvo sam ti moja. Nisi dobio reč. Zorice, dobro je. Gdje je zavu ti, yo, double z, that's me, bitch. Nenade, ajde kudima kad ti je normalno. Zmaju, zmaju, ljudi ne vole ubiti. Nenade. Ljudi ne vole ubiti. Nenade. Zorice, dobro jutro. Ajde sa ti. Bog se javi. Dobro jutro. Pa ja sam došla ovde s ciljem da reklamiram svoj salon i da tu reklamu, da kažem, unovčim na jedan kvalitetan način, a to je svojim radom, ne vređanjem drugih ljudi kao što to radi Zmaj, ne ogovaranjem drugih ljudi. Svaki put se, kad se god koliko god puta ja radim Zmaj neko, tiho. Svaki put salon. Jutro kad bude tema, ja ću reklamirati svoje kljubo. Da li može neko da reaguje na Zmajevo ponašanje? Na svaki dan, na svaku temu salon. On mi je kura svoj. Da li neko može da reaguje? On mi je kura svoj salona više. I jutro ću ja reklamirati svoje krdo. Zadnje upozorenje, imaš zadnje upozorenje od produkcije, ideš u izolaciju i još vam prekiniš. Treći dan butik lepoti, dalje stoje slavko loše. Da, evo i moje isto. A igrala sam juče kao luda. Tako da došla sam da reklamiram moj salon butik lepote, jer ja sam svojim radom i svojim rukama nešto bar napravila od... Napravila ti Happy televizije, evo da se napravila salon. Zmaj izolacija. I ti ješ sada po produkciji i po rukovodeći. Zmaj izolacija, molim obezbeđenje, dođe po Zmaja. Tako da svoj salon, butik lepote, sam napravila zahvaljujući jednim delom mojim roditeljima. Ajde, Zmaj. I idemo. Narode, gledajte.
Rasplakala Zora Jorgova. Izvini. Znači, dragi ljudi, zato što je bio malo napor, to radi zato što je zmaj tu, evo sad će smiriti, sad će da bude okej. Sad ćemo lepo i na miru da pričamo.